Dragi gledalci, u narednim minutima pričamo o tome kako i na koji način možemo da uspostavimo kontakt sa sobom, ali i sa drugima. I tim povodom večera sa nama psihijatar i psihoterapeut Anđelka Kolarević. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. Evo, Anđelka, nekako mi se čini da ova tema ni malo nije laka i da nije teško možda uspostaviti kontakt sa sobom. Ili mi možda mislimo, a u stvari to nam je na dohvat ruke nekako. Da, mi često nismo svesni da li smo i da smo u kontaktu sa sobom, ne razmišljamo o tome, zato što postoje osobe koje su zaista stalno u kontaktu sa sobom, a postoje osobe koje su u stalnom kontaktu sa drugim ljudima, a postoje one osobe koje su u kontaktu i sa sobom i sa drugim ljudima. Međutim, sam i svi misle da znaju šta je kontakt i onda kažu bit ćemo u kontaktu ili u kontaktu sam sa sobom ili baš je dobro što sam to nešto osvestila da budem sa sobom ili budem sa sobom, a zapravo mislim da često ne znamo o čemu pričam. Jel da? A šta je u stvari suština i šta je prava istina? Kako da znamo da imamo kontakt sa sobom? Kontakt sa sobom je stanje minimalnog otpisivanja naših unutrašnjih doživljaja. Znači da imamo relativnu svest o tome šta nam se dešava unutra. To je vezan za kontakt sa sobom. A to zapravo znači da mi nekako znamo kako smo. Znači, često nas ljudi pitaju kako su, im kažemo dobro, onako. Da. A ne znamo šta je to dobro. Onda bi zaista trebali sebe da pitamo, ali kako smo zaista? Znači, baš kako smo zaista, ne onako da olako dajemo tu kvalifikaciju. Onda, šta nam treba? Znači, šta je ono što mi u ovom trenutku zaista treba da bi se ja osjećala dobro? Sljedeće je jako važno da mi znamo koje su to telesne senzacije koje osjećamo. Često mi prenebegnemo neke telesne senzacije ili im dajemo prevelik značaj. I to isto znači da nismo u dovoljnom kontaktu. Ono što je jako bitno, to je zapravo da znamo koje emocije osjećamo i njihovu dubinu. Jer mi zaista ne možemo da budemo autentično mi ako mi ne znamo da li su to naše autentične emocije ili su one posljedice nekih psihičkih blokada ili reketa emocija, kako mi to kažemo. Odnosno, da li mi koristimo autentične emocije ili emocije koje smo naučili da koristimo u detinjstvu kao neki arsenal odbrana, koje smo naučili da, sa kojima smo naučili da dobijamo nešto u životu. Tako da je svesnost u tome jedino moguće da nam omogući kontakt sa sobom. E sad, ono što moram da vas pitam, negde sam pronašla da uspostavljanje kontakta sa sobom je naša najdragocenija investicija. Jeste, zato što mi ne možemo da budemo svesni, odnosno da promenimo nivo svesnosti bez tog kontakta. I zato je dragoceno, jer mi ako živimo u, da kažem, u nesvesti, u nekako van realnosti i van realnosti sebe i onoga što želimo, mi zapravo i ne živimo svoj život. Jasno. Znači, to je u stvari jako važno da bismo mogli, kada govorimo prvenstveno, moramo da uradimo, da napravimo taj kontakt sa sobom da bismo kasnije krenuli, jel tako, sa drugim ljudima. Da. Da bi mogli druge ljude da razumemo, mi moramo prvo da razumemo sebe. Jasno. Kontakt sa drugim ljudima je jako važan da uspostavimo baš zbog te realnosti, jer mi nismo u realnosti dokle god nismo u dobrom kontaktu sa drugim ljudima. Odnosno, kada način ili poruke koje šaljemo ili uopšte vrsta komunikacije nije osvešćena u realnosti i nije upućena na jedan, da kažem, neuvredljiv način. Znači, da se osobe dobro osjećaju u kontaktu sa nama, to znači da su one mirne sa nama, da imaju dobar, kako mi zovemo, attachment. Bukvalno, spajanje sa nama treba da bude na jedan pomirljiv, jedan način koji neće da ih povredi, a tako možemo da, u stvari, to je jedini uslov da imamo dobru komunikaciju sa ljudima. Da. E sad, u svetu, eto, u kakvom živimo, svakodnevnica i stres i posao i silne obaveze, da li uspostavljanje kontakta sa sobom nam na neki način vraća spokoj? Naravno. Pa to jeste cilj. Zapravo, kad imamo dobar kontakt sa sobom, mi smo mirni, mi smo radosni. Možemo da sa većom mudrošću da prilazimo problemima, odnosno da rešavamo probleme. Po meni problemi ne postoje, nego prosto postoje rešenja koje mi trebamo da iznađemo u nekom datom vremenu. I zapravo,
često mislim da problem i nije problem, nego je to vreme koje mi trebamo da posvetimo nekom određenom cilju i da ako imamo manje vremena i manje znanja, mi onda to nazovemo problemom. Ako imamo dosta vremena, imamo znanje, imamo veštine, imamo samopouzdanja, mi možemo da to lakše rešimo. E sad ono što moram da vas pitam, kako izgleda osoba, kako je njeno ponašanje, koja ima kontakt sa sobom i ona koja nema? Osoba koja nema kontakt sa sobom može da bude nekako uznemirena, može da bude uplašena, može da bude pod različitim nekim emocijama, ali može da ima i neko, da kažemo, dezorganizovano ponašanje, da nije ni svesna svog ponašanja, da nije svesna svojih misli, da nije svesna, ne u smislu nekog ludila, nije to ludilo, ali ljudi jednostavno teče im život, oni nekako prolaze potpuno nesvesni šta rade, šta kažu, šta je bilo, šta se očekuje od njih i tako dalje. S druge strane, mogu da budu potpuno, da kažemo, i neupadljivi u tom nekom normalnom smislu, a to je da prate neke vodiče, a to je da se sve vreme trude da budu savršeni, da budu dobri, da budu brzi, da budu, da ugode drugome, da budu jaki i u toj želji oni zapravo ostvaruju neka uverenja i dokle god ostvaruju ta uverenja o sebi, svetu i drugima, oni i nisu u kontaktu sa onim autentičnim što oni žele, zato što oni moraju da žure, oni moraju da budu savršeni, oni moraju da budu jaki, oni moraju da se trude i tako su oni nekako u kontaktu samo sa tim uverenjima koje prate, a nisu sa onim svojim autentičnim delom sebe koji im je dat. Jasno. A kada govorimo o, naravno, svi mi imamo i kontakt sa drugima, kako da znamo da je to pravi kontakt? Koliko je bitna ta razmena? Pravi kontakt je, kažu telesni psihoterapeuti, onaj kontakt očima. Znači, smatra se čak da taj verbalni kontakt može da bude otežavajući i da on nekad zatvori kontakt. Dobro. Nešto nekome kažemo i onda se ljudi zatvore i prestanu da budu u kontaktu iako smo prisutni. Međutim, kontakt očima je taj koji zapravo obezbeđuje pravi kontakt, jer u očima možemo da vidimo sve emocije i praćenja i iznenađenja i straha i radosti i prihvatanja, tako da je tako, to je najsigurniji znak. S druge strane, možemo da, naravno, i jedno drugo čulo da iskoristimo, a to je čulo sluha. Dobro. Odnosno, ako smo u razgovoru sa nekim i taj nam postavi pitanje na ono što mi pričamo, mi smo sigurni da nas je čuo. Jer ljudi kao slušaju, ali nismo sigurni baš da nas čuju. Znači, važno je malo da sagledamo i neke druge stvari. I koji bi bio, eto, savjet na kraju? Savjet je da mi zapravo trebamo stalno da vodimo računa o tome da budemo sigurni u sebe i u druge ljude. Ta sigurnost je zapravo da smo mi, da se mi dobro osjećamo u svojim cipalama, da prosto hodamo sigurno, stabilno. Postoji ona priča da su muškarci izmislili štikle da žene budu nesigurne, ali zaista je tako, ta sigurnost nam je bitna. Onda moramo da budemo posvećeni, moramo da budemo uzajamni u jednom odnosu, ali i samo definisani. Znači, kada smo u kontaktu sa sobom i sa drugim ljudima, mi moramo tačno da znamo ko smo, šta smo, šta želimo od sebe i od druge osobe. Ali isto tako i da podstičemo drugu osobu na tu uzajamnost, na davanje, na delenje, da mu damo mogućnost da se i ta druga osoba ostvari. Tako je. Eto, moramo i mi da se ostvarimo i da utičemo na drugog da se ostvari. Jeste. Divno. Anđelka, hvala vam na ovom. Ja uvek volim kad vi dođete u Art magazin, imamo toliko teme, ali ja to ograničeni smo i vremenski. Hvala vam puno na ovom divnom razgovoru. Hvala vam, ja volim da dođem do vas. Regledam.